jer kad vidim suze tvoje, suzom ću ga dam zalivati. Tam, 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 tam. Ne znam, ne znam. Mislio sam, pa si mi ovaj. Dobar dan. Maki. Ume ako si ti. Ajde. Vidimo se, Maki. Ubeno će. Mago, to nije grčka, to je... Narcis beli, ja sam te o tebi dati. Pita Milo, može ona peva? Može. Jer kad vidim slike tvoje, suzom ću ga zalivati. Eto Magi. Nikola, ja ti daj ovo. Bola, krtave ruke, krtave ruke, uveno će. Daj vam sam piva i će vam piva, daj. Narcis beli, ja sam teo. Teo dati na stolu kraj slike tvoje, suzom ću ga zalivati. Makio, ćeš moći ovu? Ajde, Makio, daj. Makio, ćeš moći ovu? A bilo, aj, bilo šta, aj. Malo sam. A onda igri ko mi šta, ko ne može pet. Da to su zigrani ili da vodi ljubav? Ovdje igra što baš igra. Izbaci ga napolje! Gdje si gledao sam, kad si odlazila. Ima ti je vreme da se slavi. I kleo te da ne budeš srećna. Kleo te da ne budeš srećna. A rukama što skrivaju čežnju. Što skrivaju čežnju. Ja podigom. Ona je puket sveća. Uvano će. Čime, nemoj glavu muzit. Nemoj ti tomu glavu. Kravovićka ne boli. Narcis beli. Ja sam, to sam teo. Ja, kome! Na sluka kraj slike tvoje, suzom ću ga zalivati. Ajde, ajde, spati! Tiže, zalivati! Ne točimo to! A vi ste ne točio! Evo, majci, daj ruku, ajmo, sito! Ajde vidim to ko će nam napred reći. Ha! Da, sve reku. On će vam dajem drugi bilo da slavimo da ću 12 godina. Dajem drugo bilo. Da. Bio sam pijanac. Bio sam pijanac. Kale, nisi da sad ne. A sad više ne. Bio sam pijanac. A sad više ne. Ja ti čašu.
neću više. Uđi soli, uđi soli. Niti srce sam uzdiše. Pijanac sam. Pijanac sam bio. Ajmo da boga. Ono. Ako... Evo, to kao je Bersića ekstra. Evo, ovo znaje Matica. Ja znam. Kako da ne kao je Bersića? Služi, man. To djece znam, vrate. Ma, on znaš tek. Ma je, vraga, ti se slušao što. Znam da znam. Nekad kraj mene bile stoje, suvo zlato da mi broje. Duša ne bi drugog htjela, jer tebe je zavoljena. Samo za makija. Duša ne bi drugog htjela, jer tebe je zavoljena. Nećeću dijamante, suvo zlato, briljante, ni capire, ni trubine. Samo ona da ljubi me, ni capire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Matiju, tu je kada ti ide ovaj tekst. Samo se jedno ljubav rodi, samo se jedno ljubav rodi. Vašo, samo se jedno ljubav rodi. Da pozdravim Matiju, samo pa idem. Šta je? Da pozdravim samo Matiju, Matiju. Pozdravim. Kaži. Mora da idem da radi nešto, ajde pa se vidimo. Po šta si zlada me da pite da kaži još da radiš, pa ti normalan? Ti pametan čovjek. Ja radim u kući. E, šta treba da radim ja? Hoće dođeš. A šta se radi? Pa evo ovdje gomi. Čekaj, stani. Čekaj da kaži čovjek. Ajde, ko će prvi, ajde. To, sad. Ajde, ko će kaži? Dobre, Jimmy. Ijo, pusti kao glas. 3, 4, stani. Da mi zlate kuće grade, po avli cveće sade, ja bih opet s tobom kada smio i sa tobom sretan bio. Ja bih opet tebe smio i sa tobom sretan bio. Neću dijamante, suvo zlato, briljante, ni capire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Ni capire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Kad živ učinite, pola sveta poklonite. Nikad ne bi ja pristao, jer sa njom sam navikao. Nikad ne bi ja pristao, jer sa njom sam navikao. Neću dijamante, suvo zlato, briljante, ni capire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Ni capire, ni trubine, samo Boga da ljubi me. Veliki pozdrav za sve koji se voze gradskim autobusom. Maki, hajde zao, Maki. Nećem bola! Maki, ajde idem! Halo! Hoće dođeš kod mene? Kod koga bre? Pa kod mene, kod kuma, ovo ti žena ovde! Aj, kume bre, pa to, skoro ideš, radi nešto korista čoveč! Evo, radim sa kumom! Na koga bre? Pa tu ti je žena, kum je bote! Pa si normalan bre! Ozbiljno, evo je! Daj mi kuna, pozdrav momci, želim vam sve najbolje, deli ješ da rečem ti blok.